Jedno pitanje koje ne očekujete, evo iza nas, iza leđa, vidite, ovo je reklama Trajal. Meni smeta ili ne smeta kao piroćanstvo što se u gradu gume reklamira kruševačka proizvodnja, ali problem je u tome što ispod ove reklame mozaik. Pa ja koristim priliku kao piroćanac koji pita piroćanca da vas zamolim da li na kolegijumu ili negde da jednostavno to skinemo. Ako Trajal to plaća, onda su mogli da nađu neko drugo mesto, a ne baš preko mozaika. U svakom slučaju, postavljanje ovakvih i sličnih reklama je regulisano određenim propisima i za to je nadležno odeljenje za urbanizam, stambenu komunalnu delatnost. U svakom slučaju, eto, na tu vašu inicijativu proverit ćemo na koji način je reklama postavljena, da li se neka naknada plaća, zbog čega baš tu i da li postoje uslovi da, odnosno da li je taj neki eventualno ugovor koji postoji istekao i da li postoje uslovi da se ista skine, tako da to je jedno interesantno pitanje koje ćemo sigurno ovaj, proveriti tačno čemu se radi.